Naša sekcija već 2 godine funkcioniše, a ove godine nam je jako drago što već imamo učenike 5. razreda, pa smo doživjeli jedan podmladak. Održali smo školsko takmičenje iz robotike i učestvovalo 10 učenika, ali se nadamo da će ovo biti masovnija pojava i da od naredne godine bude još više učesnika u našoj sekciji. Rezultate sa takmičenja ćemo dobiti narednih dana, a bit će objavljeni na sajtu Bitka za znanje, koji je u stvari organizator cijela ove priče. Volim da radim na računarima i da programiram i sve, volim robote sve o svemu. Na takmičenju je bilo super, lepo je ispalo. Robotika mi se sviđa zato što nekako, za mene je to neko iščekivanje, kada napravimo mi program, to je nekako iščekivanje dok sačekamo za kabel, dok sačekamo za robota i da vidimo šta će da se desi i šta smo zapravo napravili.